Postoji pismo koje nikad neću poslati. Leži ovde, na mom stolu, već mesecima. Nedovršeno, pokidano, ponovno napisano 100 puta. Naslovljeno je na osobu koju sam voleo najviše na svetu i koju sam izgubio bez jedne reči. Zdravo, ja sam Ime. I ovo je Bezglasne misli, kanal gde delimo ono što nosimo u sebi, a nikad ne izgovorimo naglas. Ako je ovo tvoj prvi put ovde, dobrodošao u prostor gde tišina govori više od reči. Danas želim da podelim sa vama nešto što me već godinama progoni. Priču o ljubavi koja je završena u tišini, o rečima koje nikad nisu izgovorene i o pismu koje nikad neće biti pročitano. Možda će vam pomoći, možda će vas samo podsjetiti da nisu samo moji duhovi nemi. Ako osjećate da ova priča može biti i vaša, pretplatite se da ne propustite naše buduće ispovesti. Možda ćete pronaći reči koje i sami tražite. Sve je počelo malim tišinama. Prvo su to bile poruke koje sam napisao, pa obrisao. Zatim su to bili pozivi koje sam hteo da upućim, ali nisam. Reči hvala koje sam zaboravio da kažem, izvinjenja koja su ostala u grlu, komplimenti koji su umrli na mojim usnama. Sjećam se jedne večeri kada je rekla: ponekad se pitam šta misliš o nama. Ja sam se samo nasmejao i promenio temu. Šta sam trebao da kažem? Da mislim o njoj svaki dan. Da sam počeo da planiram budućnost u kojoj smo zajedno. Da se bojim da ne budem dovoljno dobar za nju. Umjesto toga, ostao sam nem. Kao da sam mislio da će ljubav nekako da se podrazumeva, da će moja osjećanja biti jasna bez reči. Kakva greška! Znate li šta se dešava kada ne govorite ono što osjećate? Osjećanje počinje da raste unutar vas kao tumor. Svaki dan kada ne kažete volim te, svaki trenutak kada ne podelite strah ili nadu, svaki prigušeni osmeh, sve to se skuplja u grudima dok ne postane neizvodljivo, a ona je počela da se udaljava. Polako, gotovo nečujno. Kao što se i ljubav često gubi, ne u velikim svađama ili dramama, već u malim tišinama koje se nakupljaju kao prašina. Koliko vas je ovde doživelo ovo? Koliko vas je izgubilo nekog ne zbog svađe, već zbog onoga što nikad nije rečeno? Napišite u komentarima. Ponekad je lakše pisati nepoznatoj osobi nego onome koga volimo. Posljednji put kada smo se vidjeli, bila je tužna. Pitala me je da li je sve u redu između nas. Rekao sam da, iako smo oboje znali da nije. I to je bilo to. Bez svađe, bez objašnjenja, bez kraja. Samo tišina. Noćima ležim budan i vraćam se u te trenutke kada sam mogao da promenim sve. Sjećam se kako je pila kafu ujutru, kako je kroz prozor gledala kiša, kako je smejala se mojim glupostima. U tim trenucima sam mislio da imam sve vreme sveta da joj kažem koliko znači. Ali vreme ne čeka na naše hrabrost, zar ne? Sjećam se dana kada je bila bolesna. Donela sam joj supu, ostao pored nje ceo dan. Gledala me je tako, kao da čeka da kažem nešto važno. A ja sam samo rekao: nadam se da ćeš se brzo oporaviti. Koliko puta sam ponovio tu scenu u glavi. Koliko različitih reči sam rekao u svojim snovima. Volim te i brinem se za tebe, više nego što znam da objasnim. Ti si razlog zašto se radujem jutru. Bojim se da te izgubim, ali još više se bojim da ti to kažem. Sve te reči, sve su bile tu, u mom srcu, čekale su da ih izgovorim. Ali strah je bio jači. Strah od odbacivanja, strah od promjena, strah od vulnerabilnosti. Kako ironično, pokušavajući da sačuvam ono što imamo, izgubio sam sve. Znam da ne mogu da se vratim u prošlost. Znam da su neki momenti zauvek izgubljeni. Ali znate šta me najviše boli? To što možda i ona osjećala isto. Možda je i ona čekala da ja prvi kažem ono što smo oboje osjećali. Možda je i ona sada, negde, piše pismo koje nikad neće poslati. Ako ovaj sadržaj dira u vaše srce, podelite ga sa nekim ko možda prolazi kroz isto. Ponekad jedna podeljena priča može da pomogne više nego što mislimo. I molim vas, pritisnite to like dugme.
To mi pokazuje da naše bezglasne misli nisu uzalud. I evo me ovde, pisem ti pismo koje nikad nećeš pročitati. Draga, ne znam kako da počnem, ne znam ni kako da završim. Možda je to problem, nikad nisam znao prave reči kada su one značile najviše. Želim da znaš da svaki dan mislim na tebe. Ne na dramatičan, obsesivan način, već jednostavno, kao što mislim na sunce kada se probudim. Ti si bila prirodan deo mog sveta i sada taj svet ima rupu tačno tu gde si ti bila. Izvini što ti nikad nisam rekao koliko si bila važna. Izvini što sam mislio da ću imati beskrajno vremena da ti pokažem koliko te volim. Izvini što sam se bojao da budem ranjiv, jer mislim da te je upravo ta ranjivost odgurnula. Znaš li ono što me najviše boli? To što ne mogu da se izvinjavam tebi, već samo ovom papiru. To što ne mogu da vidim tvoj osmeh kada ti kažem koliko si divna, ili da držim tvoju ruku kada ti objasnim zašto sam se ponašao kao kukavica. Volim te. Volim te na način koji me plaši. Volim te tako što bih promenio sve u sebi da te vratim, ali znam da to nije fer prema tebi. Volim te dovoljno da te pustim, čak i ako to znači da ću ostati sa ovim pismom koje nikad nećeš pročitati. Čudno je kako možemo biti tako hrabri sa papirom, a tako krikavi u stvarnom životu. Možda je to deo ljudske prirode. Najiskreniji smo kada nema posljedica naše iskrenosti. Koliko vas je ovde napisalo pisma koja nikad niste poslali? Koliko razgovora vodite sa ljudima koji vas ne mogu čuti? Možda smo svi pisci neisporučenih pisama. Ovo pismo neće doći do nje. Ali možda će doći do nekoga ko treba da čuje da nije sam u svojoj tišini. Večeras ću staviti ovo pismo u fioku sa ostalima. Možda ću ga jednog dana spaliti, možda će ostati tu zauvek. Ali pisanje mi je pomoglo da shvatim nešto važno. Ne pišem ovo pismo da bih je vratio. Pišem ga da bih sebe oslobodio. Da bih konačno izgovorio reči koje su me gušile mesecima. Da bih napravio prostor u srcu za nešto novo. Ako neko od vas prolazi kroz slično, evo što sam naučio. Reči nisu magične, ali tišina je otrovna. Bolje je pogrešno govoriti nego ispravno ćutati. Bolje je biti ranjiv i odbačen nego siguran i sam. Ako ova priča vas je dotakla, molim vas, ne čuvajte svoje reči za pisma koja nikad nećete poslati. Nazovite tu osobu, pošaljite poruku, budite hrabri dok još uvek možete. Pretplatite se na bezglasne misli za više ovakvih ispovesti. I zapamtite, vaša tišina možda govori glasnije nego što mislite, ali vaše reči mogu da promene sve. Hvala što ste slušali moje bezglasne misli. Do sljedećeg puta.